Kako lepo izgleda odozdo, kao pamuk je. Mekana, mirisna, jednostavna za pripremu, a pogledajte samo kako je to lepo, kao duša. Sipat ću u vanglicu 300 ml mlakog mlijeka. Dodat ću kvasac. Možete i svež kvasac da stavite oko 25 do 30 grama. Ne mora samo suv. Sad dodajem malo brašna i čekamo kvasac 5 minuta. Ovdje imam 2 jaja, trebaju nam 2 belanca, a žumanca ćemo da sklonimo sa strane. Žumance nam trebaju kasnije za premazivanje. I 100 ml jogurta. Dodat ću 1 kašičicu šećera. 100 ml ulja. Sad dodajem postepeno brašno i 1 kašičicu soli, pa ćemo da zamesimo testo. Ovdje ima 1 puna kašičica soli. Sedamsto grama brašna sam pripremila, pa ćemo da dodajemo pomalo i da zamesimo jedno meko testo. Evo, skoro sam potrošila 700 grama brašna, vrlo malo je ostalo. Treba nam sad ovdje za mešanje i to je sasvim dovoljno da nam tijesto ostane ovako mekano. Stavit ću testo u vanglicu, evo još uvijek je lepljivo, zato i tako i treba da nam bude, da bude što mekše. Pokrit ću folijom i krpom i čekamo nekih 20 minuta da testo naraste. Sad je potrebno da testo podelimo na 4 jednaka dela. Oblikujemo loptice i sad čekamo samo 5 minuta da samo malo testo odmori. Sad ću da prenesem sa strane ove loptice, one su već fino narasle, pa ćemo prvu da razvučemo u jednom ovako pravougaonom obliku, tanko. Što tanje razvučemo, to bolje. Ćemo posle da slažemo jednu preko druge ove kore, ali ćemo između da premazujemo sa puterom. Treba nam 100 grama putera, može i margarin, pa ćemo sad da premažemo u tankom sloju. I sad ćemo da prebacimo ovu koru preko. Isto tako razvučemo i treću koru. Opet malo između stavimo puter. I tako 4 kore, samo što 4. koru nećemo. Jedna lepa pogača, jednostavna, a vidite i sami da nema baš onako nikakav rad, a jako lepa kad budemo ispekli, vidjet ćete. Jednostavna, da može svako da je napravi. Mirišljava na puter, nema ništa lepše. Uvijek dodatno ovako razvučemo i bitno je da je vučemo ovako ka spolja, da bude tanka, a ne debela. Stavljam i 4. posljednju koru, lepo spojimo. Jedna lijepa pogača koju možemo da zamesimo za svoju porodicu ili ovako kad nam dođu gosti, zato što je brza i lepa. Sad je potrebno da sečemo trake, 2 do 2,5 cm širine, ovako. Sad je potrebno da uzmemo svaki ovako, zamotamo kao jednu spiralu. Ovo je početak, pa ćemo da pravimo ovako u krug. To nam je sredina, opet tako. I prenesemo na papir.
Moja tepsija je 33 cm. Sad ću da je pokrijem ovom folijom i krpom i čekamo 20 minuta da ona fino naraste, pa ćemo onda da je pečemo. Evo sad vidite kako je lepa i lepo je nadošla. Sad ona 2 žumanca na početku što smo sklonili, premažemo lepo pogaču, posipamo susamom i pečemo je na 180 stepeni. Ona je tanka, tako da nema potrebe mnogo da se peče. Do 30 minuta, to je maksimum. Tako je mekana, još uvek je vruća, ali ja moram da vam pokažem ovu divotu. Joj, kako lepo izgleda odozdo. Kao pamuk je. Mekana, mirisna, jedna predivna pogača koja se priprema na vrlo jednostavan i brz način. Pogledajte kako je to mekano. To je stvarno kao duša. Ovo je stvarno veliko iznenađenje. Ja verujem da ćete vi da probate i da ćete često da je pravite baš zato što je ovako jednostavna za pripremu, a pogledajte samo kako je to lepo. Kao duša. Tako je ukusna, verujte mi, topi se u ustima. Sigurna sam da ćete da probate baš po mom receptu. Pišite mi obavezno u komentarima, to bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.